Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu delim sa vama recept za tortu za čiji ukus mislim da će vam se jako dopasti, a priprema je dosta jednostavna. Najprije odvojite 8 žumanaca i unutra dodajte 7 kašika šećera, možete i malo više po vašem ukusu. Dodajem 1 vanilin šećer i malo arome vanile. I sada ćemo dobro da izmutimo sa mikserom dok naša žumanca ne postanu ovako svijetle boje i fina i gusta smesa. Kada to bude ovako penasto umućeno, onda je dobro. A potom unutra dodajte 5 punih supenih kašika mlevenih oraha. Možete naravno i bademe, lešnike po vašem ukusu. A potom i 3 pune supene velike kašike brašna, kao i 1 kašiku margarina ili putera. Dodat ću malo arome čokolade, a ako nemate možete da izrendate pola štangle čokolade unutra. I sada ćemo sve da izradimo prvo sa mutilicom da smesa bude ovako lijepo ujednačena. Zatim ćemo i 8 belanaca da umutimo ovako penasto u čvrst snijeg. Kada ste to uradili, dodajte belanca polako, a zatim uzmite špatulu ili sa čime vam je lakše. Pa polako sjedinite ovu smesu zajedno sa penom od belanaca, sa ovom smesom, da ona bude ovako vazdušasta, jako lepa kora za kolač. Uzimam pleh okrugli dimenzije 26 cm u prečniku, obložila sam ga papirom za pečenje i nosim u rernu zagrejanu jako na 180 stepeni. A sada jedan specijalni sastojak i nešto što ja jako volim. U pitanju je kesten pire koji sam toliko tražila i na kraju sam ga pronašla u mađarskoj prodavnici. Najjeftinije 250 grama, 250 dinara. Ostavljam ovdje da vidite. Ja sam gledala na e-ponuda na sajtu i mogu vam reći da su svuda po 400-500 dinara, tako da je ovo cena najpovoljnija, a zaista ćete napraviti nešto jako fino. Unutra dodajem i sirup od urmi, on je 100% sirup bez dodatih šećera, kao i naš kesten pire koji je 100% bez dodatog šećera. Dodajem unutra aromu ruma i dodala sam dosta zato što je ta kombinacija kesten pirea sa rumom za mene dobitna kombinacija. Unutra dodajem još 300 ml slatke pavlake za šlag i dobro izmutite ovako penasto. Kesten pire naravno kada umutite sa slatkom pavlakom dobit ćete zaista jako čvrstu kremu i toliko ukusnu. Ja inače sam jako veliki ljubitelj kestena, tako da je za mene ovo zaista savršena torta. Odnesite kremu da se malo prohladi. Kora se pekla tačno 20 minuta u mojoj rerni na 180 stepeni, ali vi molim vas pratite, moja rerna je dosta jaka. I sada ću da podelim ovu koru na 3 dela. Ako vam je teško, možete podeliti i na 2 dela ili jednostavno uzeti pleh dimenzije manje od 26 cm, pa će vam biti lakše da presečete. Svaku koru ću da premažem sa 2 kašike ruma i zatim i sa kremom. Krema je stajala nekih 15 minuta, taman dok se kora prohladila. Ovaj kolač se zaista, odnosno torta, izvinjavam se, pravi jako jednostavno i brzo. Također i na drugu koru ću da sipam 2 kašike arome ruma, a zatim i ovu kremu. Ako niste nikada probali da napravite nešto slično, moja velika preporuka. Ja nisam uspjela da pronađem kesten pire svo ovo vrijeme i zaista toliko dugo sam tražila. Na sajtovima piše da imam, a u radnjama kada odem nigde nema.
Tako da sam se jako obradovala kada sam pronašla. U pitanju je bila Hungarikum radnja. Kod mene u Novom Sadu ima takve dve. Ne znam da li ima kod vas, ali znam da može da se pronađe u nekim većim prodavnicama poput Univera. Sigurno, barem tako piše na njihovom sajtu. I kažem, bilo bi mi jako drago da probate, da isprobate. Ukus je zaista savršen. Sada ću da rastopim 100 ml slatke pavlake i pošto sam ja imala bijelu čokoladu, dodala sam jednu štanglu bijele čokolade i jednu kašiku euro krema, ali naravno vi možete koristiti čokoladu crnu da vam bude lakše. Odgore ću da pospem malo mlevenih oraha po ukusu. Sada nam ne preostaje ništa drugo nego da odnesemo našu ovu fantastičnu preukusnu tortu koju jedva čekam da isprobam na hlađenje u frižider vrlo kratko. I to je ono što najviše volim kod ove torte, jeste da nakon sat vremena što je ona stajala u frižideru možete da je servirate, tako da ukoliko žurite da spremite preukusnu tortu za neki rođendan, za neko slavlje ili ovako ako želite da iznenadite sebi drage ljude, onda možete vrlo brzo da spremite i da odmah ona bude i spremna za serviranje. Što se tiče ukusa, ukoliko volite pečeno kestenje, mislim da onda ovo je favorit svih ukusa i zaista moja topla preporuka da isprobate. Ako niste probali, izazivam vas da isprobate jer je zaista preukusna i mislim da ima onako nekako sve sastojke koji zadovoljavaju da torta bude i sočna i kremasta. Ona jedna kašikica margarina u kori je toliko doprinela da pogledajte koliko je kora sočna, nije uopšte suvoparna. Krema je fantastična. Jedino vodite računa kad kupujete kesten pire, ukoliko ima dodatog šećera i neke arome, onda jednostavno vi ne morate dodavati arome. Moja je bila 100% samo kesten pire, pa sam ja dodavala arome. Hvala vam mnogo na gledanju, javite mi utiske i ljubim vas sve puno.